Znaš da tako nekad imam osjećaj da me tvoja mama ne gotivi uopšte? Ma ne, otkud ti to? Hoćeš da popiješ nešto? Pa ako bi mogla ona voda, vodica što mi je stalno dajete kad dođem ovde. Opet? Naravno, naravno. Ana, dođi za trenutak. Evo, idem. Ček, sad ću ja ti donesem. 27, 28, 29. I, šta je bilo? Dođi da pogledaš. Pogledaj šta je sve tvoja drugarica popila. Puna kesa. Šš, pa alergična na vodu sa česme, rekla sam. Uf, alergična. Drži, ovo su mi dve poslednje. Ona samo zbog ove vodice i dolazi, mogu da je gledam. Moja drugarica nije takva. Nije, pa sve mama bile si u pravu, mama bile si u pravu. E, evo me, izvoli. Hvala srce si, ja sad moram da krenem. A gde ćeš tek si stigla? Moram da obavim nešto jako važno, ne znam ja, šta? Ćao. Gle, gde ćeš? Gle, ha, odnese mi vodicu. Glupačo.